Eto, gospodine Milićeviću, mi smo podneli amandman na član 2. i u obrazloženju smo rekli da bi bilo dobro da kad se pišu zakoni, da se ima u vidu i član 25 jedinstvenih metodoloških pravila za izradu propisa. Šta je predlagač napisao? Kaže ovako, medicinsko sredstvo iz stava 1 ove tačke. Tako nešto u pravu ne može da postoji. A evo zbog čega. Član 27 kaže, stav se može sastojati od dve ili više tačaka. Član 28, tačka se može sastojati od dve ili više podtačaka. A član 36 koji govori na upućivanje, on kaže da je moguće upućivanje po sistemu iz člana 1 ovog propisa, iz stava 1 ovog člana. Ne postoji iz stava 1 ove tačke. I ja sam očekivao, eto, mi smo vam pomogli da malo sredite taj, vi ste ovako junački to odbili, dobro, takva je sudbina naših amandmana, ali ćete imati problema, ne zbog ovog amandmana, da me pogrešno ne shvatite. Generalno ćete imati problem sa ovim zakonom, zato što se radi stvarno o neuspešnom prevodu propisa koji već postoje u nekim državama koje su članice Evropske unije, a i oni su pogrešili prilikom prevoda onih 6 direktiva i 3 uredbe. I ceo ovaj predlog zakona odiše nedorečenošću, kontradiktornošću, pa čak ne možete naći ni vezu između dva člana. Mi smo pokušali da vam skrenemo pažnju, kasnije ćemo da dođemo do onoga što bi morala da bude suština ovog zakona, to su standardi, o tom potom. Mi smo stvarno iznenađeni da niste prihvatili ovaj amandman, jer zakonodavstvo nije smelo da pusti ovakav predlog zakona u proceduru pred Narodnom skupštinom. Jer kategorija iz stava 1 ove tačke u pravu ne postoji. Apsolutno ne postoji. Drugo, jedinstvena metodološka pravila za pisanje propisa koje je donela Narodna skupština, koje obavezuju Narodnu skupštinu, obavezuju vladu kao predlagača, treba da se poštuju, ali odlučili ste šta ste odlučili.